I pozdrav svima ljudi, ja sam Little Squirrel i danas... Tu s Ko je nama sranjen je... motora jebote, Lowrider i neki, pogledaj 69. Pa, Ko je sa vama? Sa vama je tu. tu s vama je Tu si Rastral. Svi ga Tu si znate sa YouTube, onaj Peško lik snima Minecraft proživljavanje, već mi presao snima za YouTube. Nije ni krenuo. A već je prestao. Tako zove, to se zove život. Kreneš nešto da prestaneš. Šalimo se ljudi i pravimo, znači... Jebem li ti mamu, pičku? Eto vidite kako se uklanja štetočina sa puta. Da si ti pička, evo malo. Šta sam tako, gdje smo stali da ljudi? Krećemo da pravimo nešto specijalno, tako si Rastral. Znači Da. pravimo Minecraft preživljavanje. Da, Minecraft I to preživljavanje. specijalno Minecraft, vidjet ćete zašto. Da. Jebote moj! Što je bilo? Pa pao sam. Aha, vidite. Aj sad čekaj me, nije fora da tako Čuj samo sad čekaj leti. me, čuj sad A čekaj me. fora je da se trkamo jebote, brate. mi Pa ovo- trkamo se. Pa ne, trkamo. Pa trkamo se sa mene. Daj, bože, znači koliko si ti ispred mene, daj, da. 16 sekundi. 16 sekundi jebote. Naravno, nije malo, na olimpijadi 0,34 stotinke je bilo puno, pičku mati. Ne, pao sam. Ujebem ti majku. Ovo nisam opet sam pao! Pao sam, a? Treba da padaš. Pička, pička si ti. Ajde, čekamo ga da prođe. Čekamo ga da nam se malo približi, mi ćemo se malo približi. Ajmo, još krećemo. Malo tu taj da ga pustim, pošto ljudi glupo je, mislim ja ga jebeno ovdje deljem i ima 69 na svome, to mi zovem, prednjem delu motorčića, vidite. Vidite taj broj, to je moj srećan broj, pošto pitate vaše mame, zašto? Idemo. Oh my god, drugi, oh my god, flip. A sam radio mi, brate. Ja sam ljudi pro za ovaj igrit. Ne! Oh my god. Ovo je bio najveći filmable. Ne mogu da verujem. Nemoj. Ljudi, mene se više ne igra ovaj igricu. Ne mogu da verujem. Jebano ne mogu da verujem. Šta je bilo? Meni planko, brate. Šta čuti? A da. 12. Ovo sam ga pusti ljudi, sad ćemo da vidimo način. Ne tu! Što? Ne tu, idemo trku. Pa igrali smo vas. Ovu zebru. Skoro. Zebra. Tu sam ja malo izmađijao, znaš. Ljudi, ako sada ne pobedim, više nikada neću se imati za YouTube. Ljudi, znači, lepo sam rekao, ako izgubim ovo, ja držim svoje obećanje. Šta ćeš raditi? Neću ništa imati YouTube. Hoćeš. Da, neću. Znači, igrat ću najbolje što mogu ljudi. Samo da mu jebem kevo sad, da mu se osvetim za mnom. Oboje su se sjebali. Sjebati opet da nisi. Ćao, alaba. Sad jebute kočnice, a? Da, E pa idi kod majstora Miki, on te lijepo sudi kočnice. ja sam rekao ljudi. Ja se nikada ne predajem. Nikada! Jebeli ti da bog si slomio. Please. Pobedio si. Ću bre, nastavljam snimam na YouTube. Kurčine bre, hejterima. Mrš! Aj ti jebe. Pičke bre. Mrš! Stavi samo jedan krug jer ne znam će da pobediti. Pa ne može drugi. E, idemo još jedan preko posljednje. Tako je bre, mrš bre svima. Posljednje. Nadalite se. Mrš! Ljudi, igramo s nekim likovima pošto... Ovi ne znaju za boost, alaba. Da, vidim. Igramo s nekim likovima pošto nismo mogli da uđemo na TV. Ovaj lik cheatuje.
Kako znaš? Teleportovo si ispred mene, teleportovac. A vidi, on ne zna za ovo. Oni ne gledaju Jellija. Tako. Nas dvoje smo prvi i drugi, kao što je vidite, ljudi, pošto smo... Mi se tačnije takmičimo među nama sad. Da, mi se sad ni ne takmičimo, samo da budemo što Tu bolji. igramo timski, znači. Da, ovdje sad igramo timski, znači timski rad vodi ka uspehu. Ti slipstream. Bre! Pičke, stigo je najveći bre jebač na Balkanu, a to sam i ja, ljudi. Kako lika usralo? Odbio se od zgradu. Ja sam posljednji. Ja sam prvi. Ja sam ih bio. Aj pokidaj, pomoći. Ne. Pa pokrljat ću se ja sam. Ne. Jebem ti majku, ovdje... Teleprontio sam. Gle, meni što baga, jebote! Ja sam prvi. Boga, gotovo, sad će me svi prestići. Evo, skrljao sam ga gurno. Kako je? Ja sam bio na Marsu, samo da znate. Kakav Yuri Gagarin, pički mater. To bi si raspao. Da, hvala ba. Ne. Kući kurac. Prvi koji je bio na mjesecu, tu sam bio i ja. Da, nisi. Da, jesam, bio sam u A što studiju, napravio sam lažni snimak, ali svi su pa verovali, ali se ja A proglašam. zato nije Amerika. Šta? Zato nije Amerika. Nema veze, pa ja sam Amerikanac. Prvi. Oh my god! Kako sam ovo, znači svaka mi čast, znači za sebe sam pobednik. I ljudi, to je to što tiče ovoga klipa, mi smo prvi, Sir Astral je drugi, i to je to. Vidimo se u sljedećem klipu, nadam se da sam svidjela, ako jeste osjetite like, share i subscribe. Da, posjetite njegov kanal, ako hoćete bacite sub, ako ne morate, niko vas ne tjera, koga jebe. Lik je retard, pustite ga, znači nemojte baciti sub, nemojte, koga jebe, lik je retard, da ne... Mrš!